Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pravimo najmekaniju štrudlu bez čekanja, ali u slanoj verziji. Za nju će nam biti potrebno 400 g brašna, koristila sam tip 500, dodala sam 2 male kašikice soli i 1 kesicu praška za pecivo. Sklonila sam brašno sa strane, a zatim u jednu veću posudu sam izlupala jedno jaje, dodala 200 ml malo gušćeg jogurta i 2 kašike kisele pavlake i sada ću sve ove sastojke dobro da izmešam sa mutilicom. Možete i mikserom, ali nema potrebe. Sada ćemo dodati brašno ovako postepeno. Prvo jedan deo, a zatim i drugi deo. Umesit ću ga ovako sa špatulom i vidjet ćete da je testo dosta lepljivo, ono i treba takvo da bude. Kada ste umesili, kada je posuda čista, dodat ću 70 ml otopljenog margarina. Vi možete naravno koristiti i ulje umjesto margarina, kako vam je lakše i šta više volite. Ja sam imala jedan deo margarina pa sam onda iskoristila upravo njega. Umesite ovako testo dobro sa rukama, možete i špatulom i dobro pobrašnite podlogu. Ovdje sam pripremila još nekih oko 50-60 g brašna u ovoj posudi i sada ću da premesim ovako ovo testo. Ovako dobro premesite, znači dodajte brašno i na podlogu i preko testa i zamesite rukama. Zatim ću da podelim na 2 jufkice i dobit ćemo naravno od ove smese 2 jako lepe velike štrudle. I sada ćemo umesiti jednu jufkicu. Dodajte brašno i mesite kada prestane da vam se lepi za ruke, onda ste dobro umesili jufkicu i možete je razvući. Znači svo vrijeme mesite dok se ne prestane lepiti za ruke. Tada je ova jufkica spremna da se razvuče i da napravimo fantastičnu štrudlu. Pobrašnite podlogu i jako je važno sada, znači da pobrašnite podlogu da vam se ne bi slučajno zalepilo kada budete pravili štrudlu, odnosno taj rolat uvijali. Sada uzmite ovako oklagiju i dobro je razradite, nemojte mnogo tanjiti zato što ću ja u ovom slučaju dodavati mleveno meso. Proveravam da li mi ispod fali brašna, ako fali dodajte, jer ovaj središnji deo treba da bude ispod pobrašnjen, da vam se slučajno ne bi testo zalepilo pa da ne možete lepo da urolate štrudlu. Posebno ako ćete je filovati također sa mlevenim mesom kao ja. Ja sam dinstala nekih pola sata mleveno meso sa svojim začinima, dodala sam malo peršuna, bosiljka, kašiku aleve paprike i kašiku vegete, to mi je bilo sasvim dovoljno. I ovako dobro, znači rasporedite meso po testu, zatvorite dobro sa svih strana i onda urolajte. Iz tog razloga sam vam napomenula da ispod morate imati dovoljnu količinu brašna kako biste sada lepo mogli da urolate ovu štrudlu. Naravno višak brašna sada možete odstraniti i prebaciti u tepsiju koju ste obložili prethodno sa papirom za pečenje. Pre pečenja naravno potrebno je ovu štrudlu iseći. Ja sam koristila sada ovaj nož za picu, mada možete koristiti i običan nož. Zasecite i stavite da se peče u rernu koja je zagrejana na 200 stepeni. Štrudlu sam pekla 25 minuta. Potom sam rernu isključila, premazala sam štrudlu sa malo margarina i ostavila još 5 minuta da tako stoji u toploj rerni. I ona je bila savršeno mekana. Možete pokriti još nekih 10 minuta krpom i možete servirati kao ručak ili kao neko fantastično pecivo kada vam dođu gosti. Zaista je sjajno, toliko je mekana. Ja sam sada iz nekoliko kadrova vam snimila da vidite tu mojkoću. Zaista ništa se ne čeka, sve je odmah gotovo, a toliko je savršeno mekano da ovo komotno može da prođe kao jedan fantastičan ručak. Nadam se da vam se ovaj recept dopao, da ćete ga isprobati. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.